Filološko-umetnički fakultet je obeležio 22 godine postojanja u subotu 1. juna svečanom akademijom održanom u sali rektorata Univerziteta u Kragujevcu. Dan fakulteta je tradicionalno prilika za osvrt na prethodnu godinu, za sumiranje utisaka, sabiranje uspeha, ali i prilika da se izraze želje vezane za dalji napredak institucije i unapređenje rada i studiranja. Podvlačimo crtu, ali više merimo prolazno vreme i sad kad sam se osvrtao na protekli period, morao sam da i sam sa sobom zaustavim ono što su neispunjena očekivanja, jer to zna da bude opterećujuće. Kada izbacimo taj deo, puno toga je urađeno, dakle naše aktivnosti koje deluju kao redovne su u stvari izvanredne. Dakle, ono čime se bavimo, osim onoga što nam je apsolutno primarna delatnost, održavanje nastave i izvođenje nastave, rada sa studentima, organizacije naučnih skupova, okruglih stolova, projekti na kojima učestvuju naši profesori sa filologije, ali i izložbe koje organizuju profesori sa primenjene likovne, koncertna sezona koju organizuju i učestvuju naši profesori. Mislim da uopšte nije malo, ali uvek bi čovek da se dešava više, tako da koncentrisat ćemo se na ove pozitivne stvari. Mislim da je godina sasvim uspešna, osim u onom segmentu koji se odnosi na naš višedecenijski problem, a to je koraci ka rešavanju prostornih problema. To nam ostaje da se i dalje radi, iako pomaci postoje, ali još uvek nisu vidljivi. Svečanoj akademiji su, pored zaposlenih i studenata filuma, prisustvovali brojni gosti, predstavnici grada, drugih obrazovnih i naučnih institucija, ali i Univerziteta u Kragujevcu, u kojem film od svog nastanka ima snažnu podršku i dobrog partnera i saradnika. Kao i do sada, to je bila izuzetna saradnja, pre svega to pokazuju izvanredni rezultati naših mladih umetnika, zatim iz oblasti društveno-humanističkih nauka takođe impozantni rezultati. Film je tradicionalno naš fakultet koji objedinjuje dve oblasti, društveno-filološka praktično i umetnička, i mislim da je to i jedini fakultet na našem univerzitetu koji produkuje upravo ovakve kadrove i to je zaista veliki uspeh. Nažalost, još zgrada nije obezbeđena, radimo svi na tome, šta da kažemo, to je nešto što nas sve boli, ali mislim da se polako približavamo kraju, ja se nadam uspešno. Pored prigodnog muzičkog programa koji su pripremili studenti odseka za muzičku umetnost, tokom svečane akademije dodeljena su i priznanja najboljim studentima u prethodnoj akademskoj godini. Sve što je sumirano na svečanosti, a naročito mnogobrojni uspesi studenata i nastavnika, govori u prilog tome da se film i u ovoj akademskoj godini potvrdio kao respektabilna obrazovna institucija.